Zdravo svima, ja sam Duli, dobrodošli u klip i danas ćemo da igramo Euro Truck Simulator 2, tako da možemo da krenemo. Kao što možete da vidite u ovoj epizodi, pa nadalje, vozit ćemo ovaj kamion. E sada, vozit ću ga stvarno dosta, makar mjesec dana, kada gledamo u realnom vremenu. E sada, koliko ću izbaciti epizoda za mjesec dana, znači, najvjerojatnije ću ga voziti tamo do kraja januara, znači, najvjerojatnije tamo 3. februara, da, promenit ću ovaj kamion. Što se tiče ovog kamiona, zašto sam uzeo ovaj kamion ponovo? Zato što je ovo moj omiljeni kamion. Možda ste mogli da primijetite ko prati stalno moje dva klipove da sam skoro budžio ovaj kamion. Znači, promijenio sam farbu i ja mislim da je to to, možda sam još nešto dodao, sada se ne sjećam, ali možete pogledati onaj klip, tako da je to. Tako da, palimo sada mašinu, idemo u berzu poslova i da izaberemo ovdje posao. Znači, imamo posao koji je 1002 km, ide se putem i 145 km trajektom. Tako da, mi ćemo ići ovdje gdje su viljuškari i tu ćemo vozimo 512 km. Sada ja ću da vidim da vozim maksimalnom brzinom, zašto? Zato što, ono, odavno nisam vozio ovaj kamion i malo ono da se izludim, da tako kažem. Tako da, eto, tako da, sada sam inače uključio na ultra podešavanje ovu igricu i stavio sam razmjera da bude 200, da se vratim u te stare dane, da vidim kako mi je tada bilo kada sam igrao na ultra podešavanja razmjera 200, tako da eto, tako da možda ovaj klip neće biti u 60 fps-a, ali imat ćete, znači, fenomenalnu grafiku, tako da eto, tako da pićemo sada. Ja mislim da je vrednost ture 30.898 evra, 4 viljuškara su teška, teška, šta mislite koliko? 11 tona, tako da ono, okej, na neki način. E sad imamo 512 km, nadam se da ćemo da se izvučemo, nećemo da se izvučemo ništa, moramo da čekamo, okej. Ovo neki put ume da smore ono kada se čeka, ali dobro, šta se radi. Evo ga, semafor je promenio konačno, setio se. E, ništa, sad imamo tamo, ovamo na stranu, ja se nadam. Dobro je, ovdje sam prošao za dlaku. Inače, morat ćemo jednostavno da odem u servis. Zašto? Zato što mi je kamion oštećen. E sada, koliko je oštećen, sada ćete da vidite. Znači, 9% i prikolica, čekaj, prikolica 0. Ja rekao, kako 2%, majku mu njegovu nisam zakačio, opet je nemoguće. Tako da, okej, da, znam da idem van ovoga, ali šta da se radi, ono, moram jednostavno da odem u servis. Šta ću? Mislim, mogu ono da se teleportujem, da tako kažem, ali jednostavno hoću da, mislim, kada se teleportam, mislim, pritisnem F7 pa ono pozove pomoć na putu, tako da je to, opet moramo čekamo ovdje semafor. Evo ga, konačno je promijenio, dobro je, dobro. Inače, ja ću možda ove delove da ubrzamo gdje čekam semafor, pošto meni to mnogo spara na neki način. Tako da eto, e sada, da li će ovaj brat da krene ili neće, hoće. Znači, ja sam ubacio prvu brzinu da bi kamion bio čisto startni, da se ne bi on zeza. Samo da vidimo ovdje kako će ko, gdje i zašto. Opadne, majko. Ja gledam ono snima, brate, ono nešto pada, ne mogu da verujem. E, idemo sada, op, ne. Ne da zakačiš, pa ne bi bilo fair. Dobro, op, to je to, ništa, idemo, servis, to je to. E sad tek idemo na put, čoveč. Znači, sada ćemo morati malo brže da vozimo jednostavno da bi sve to nadoknadili. Morat ćemo najvjerojatnije da spavamo. Daj da spavamo odmah i da krenem ono izjutra. Gle, ladno, evo spa. Da, zato što sam lepo stao, pa zato ne može. Dobro, e, idemo sada da vozimo turu, pa posle ono usput ako budemo našli neku benzinsku staćemo. Inače, do sljedećeg odmora imamo 4 sata i 20 minuta, tako da ja mislim da ćemo ono imati vremena za sve. Okej, dobro, nema nikoga, okej, pićemo dalje. Od kada, brate, nisam vozio ovaj kamion, znači ono, ne mogu da se naviknem zato što sada nakon dužeg vremena što nisam vozio ovaj kamion, nekako mi je mnogo teško da se naviknem da vozim ovaj kamion, ali ja se nadam ono da ću se navići, možda ste i sada primijetili u klipovima. Tako da, eto, ovdje izbacim iz brzini, kočimo i kamion i prikolica, koči. Prva brzina i čekam sada da promijeni semafor, damo naravno gaz da ono bude bolji start. Okej, krećemo, dobro je. E, imamo sada još 512 km, nije loše, inače ovo tehnički snimam drugi put. Zašto? Zato što prvi put nešto sam pritiskao, otkud znam da vidim za koliko će da se odmara i jednostavno nisam provalio da mi je Shadow Play isključio, odnosno da sam isključio Shadow Play, tako da jako mi je bilo krivo zbog toga, jednostavno opet ovo stima drugi put, istu turu, ali dobro, ne jazim, možda sam odmakao nekih 150 km, dobro, ono nije nešto mnogo strašno. Ubacimo prvu brzinu, damo gas i čekamo da promeni semafor. Evo ga, konačno ne promeni, inače kada je žuto ja dam gas, mislim ono, držim gas i korticu i onda pustim samo korticu i onda kamion bude mnogo startniji. Sad imamo 510 km, ja se nadam da ćemo mi to brzo spičemo, nema šta. Imamo sada, kao što možete da vidite ovdje, ovo preusmjerenje na drugi deo autoputa, tako da imamo to. E, posle kada prebrodimo to, izlazimo na ovaj pravac i onda samo pičimo, gazit ćemo ga ono maksimalno koliko možete. Prekršit ću pravilo ovoj epizodi zato što jednostavno nisam odavno vozio ovaj kamion i uželeo sam se, tako da eto, ovdje mi je obično navika ono da uzmem i izbacim iz brzine i polako dodajem gaz, da, ali ako baciš u brzinu ne možeš da dodaješ gaz dole nikako. Idemo ovdje, da li ima nekoga, nema nikoga, okej, pičemo dalje, šaltamo na 1000 i pobrte, Dule, to si zaboravio, 490 km do cilja. Pazite, ovdje sada imamo 306.797.558 evra. Imao sam, kada sam
malo pre snimao, došao sam možda nekih 365 km od cilja i tu sam imao, ja mislim, nekih 307 ili preko 307 miliona evra, ovdje ide FPS super. Ako bude FPS ono išao od 55 pa naviše, najvjerojatnije ću izbaciti u 60 FPS ovaj klip. 430 km do cilja imamo, nismo loše, sad ovdje imamo benzinsku, ja ne znam zapravo da li se isplati nama sada da stajemo. 3 sata i 50 minuta, pa daj da se sad odmorimo, ma da, šalim se, nećemo, idemo dalje. Ovdje moramo da usporimo, pošto ovog lika jednostavno ne mogu da stignem, kao što i sami možete da vidite, tako da ću morati da usporim. Da pustim lika pa onda ja da krenem, ok. Da, ovdje sam se malo zeznuo, četvrta brzina naravno. Inače, Primal sam izbacio danas. I danas će da ide isto i ovaj klip, tako da eto, imamo sada 450 km do cilja, da obilazimo ovog lika, kako je lepo neki put kada voziš iznad ograničenja. Mislim ono, ja sam navikao ono da vozim po ograničenju, nekako mi to je već uživanje, ali hoću malo da se izludim, da tako kažem, zato što odavno nisam igrao ovu igricu, mislim, igrao igricu, slušajte me, dobro i odavno nisam igrao igricu kada se ono gleda, mislim što se tiče ono snimanja epizoda, ali što se tiče vožnje ovog kamiona, znači ja mislim da nekoliko mjeseci, ako i nekoliko. Možda i pola godine nisam vozio ovaj kamion. Dobro, jesam ono možda kada sam se trkao ono sa raletom, ali nije to to dok ne vozite turu. Trka i vožnja ture, to je druga stvar. Tako kažem, 430 km ovdje imamo do cilja, sada ćemo ovdje malo više da pičemo. Kada dođe do 140, tu ćemo staviti na tempomat i to je to uglavnom. Ovdje sada imamo 420 km do cilja, uglavnom nije loše. Napišite dole ispod klipa da li me dobro čujete, ako me ne čujete, onda ću da pojačam još zvuk, tako da sada ono jednostavno mogu normalno da pričam. One klipove koje sam snimao od 1. januara do 2. januara, znači jednostavno ta dva dana što sam snimao, snimao sam noću i nisam mogao jako da pričam. Tako da ja se nadam da ćete vi mene da razumete. Ovdje sada vidite imamo skretanje, pa tako dule treba da skrenje. Koliko sam vago? 150 km, da li je moguće da ću da idem 150 km? Dobro, stavit ćemo ovdje tempomat i nećemo više, znači kamion stvarno ide, razbija. 390 km, sada imamo do cilja, ja se nadam da sada neću poništiti tempomat. Mislim, sada da poništim tempomat, ono stvarno tempomat. Sam rekao ja to, to je tempo. Da, rekao sam tempomat, ok. 360, 80, koliko ima? 360 km cilja, vidite vetrenjačka u GTA 5 kada odete, ne znam sada tačno kako se zove ta lokacija, ali znam da u vetrenjača ima dosta u GTA 5-ici, na jednom mjestu, ne znam sada tačno kako se zove, ako rekao je zdaje, boži da kažem. 370 km sada imamo do cilja, uglavnom nije loše, super je. Samo da vidim ja, u ograničenju 80, ja vozim 140, brate, skoro duplo vozim nego što je ograničenje, znači da, kada bi vozio 160, to bi bilo ono baš duplo. Da vidimo ovdje, 5 sati, 5 sati još i 40 minuta u igrice, u realnom vremenu to vam je možda nekih 10 minuta, 15, mada kako ja vozim, to će biti 6-7 minuta na plafon. Sad idemo pravo, inače sada je noć, ja ono, ne valim da vozim noću, ali dobro, mada sad ako nađemo neku benzinsku, sada ćemo da stanemo, samo da ne poništim Shadow Play, pošto iskreno više ne mogu da snimam, neću imati živaca. Nemo, znači ono je bila najbliža benzinska, tako da sada ćemo da vozimo kamion dosta, dosta dugo. Jednostavno nećemo imati mogućnost da stanemo na benzinsku. Tako da bit će dosta zeznuta, on mora se odmara za 2 sati 47 minuta, tako da morat ćemo da gazimo non stop 140. Ja znam da je ovo mnogo velika brzina, pogotovo za teret sa 11 tona, mislim više od 100 km na čas ne bih vozio sa ovim teretom, ali ono kada hoću ono da vam izađe klip i hoću malo da probam ovaj kamion, pošto odavno nisam vozio, hoću malo da se izjurcam, da tako kažem. Sad ovdje znači još 310 km, onda dobri smo, nismo loši. FPS ide ono super, nisam se nadao da će na ultra podešavanja kada stavim razmjera 200 da ide ovako dobro FPS, znači ide sada 56-57, evo sada 58, što je stvarno super. To 300 km ravno do cilja, prošli put kada sam snimao isto ovu turu, znači ono što sam rekao da mi je propalo, što sam slučajno isključio Shadow Play, bilo je na 365 km, sada se to nije desilo, tako da nadam se da se do kraja neće desiti takva glupost što mi se desila malo pre, ali dobro, 290 km do cilja, znači stvarno brzo gazimo. Ja mislim da ću ovo da snimim facecam iz prve i nadam se da snima se facecam nekih 12 minuta, možda, tako da to kada se edituje možda će biti 10 minuta, znači možda će biti plafon 20 minuta klipa. Tako da eto ovdje da imamo da idemo pravo, če razmišljam da kada skupim pare da kupim onaj DLC, znači cijela Francuska, znači stvarno su jako lepo radili, morao sam jednostavno da uradim zato što prevrnuo bi kamion da nisam. Tako da nadam se da ćete me razumjeti. Što se tiče kamiona, oštećenje je 0% i prikolice 0, a vozim ono nenormalno velikom brzinom. Tako da eto, mislim sada ono kada sam ja to rekao, to vama zvuči kao ono da vozim 1000 km na čas, ali dobro ono. 250 km do cilja, dobri smo. Što se tiče parkiranja nazad, znači ovaj kamion, znači stvarno dosta dobro ide u rekvert, tako da
Ja se nadam da neću imati problema što se tiče samog parkiranja ove prikolice i nadam se ono da neću imati velikih poteškoća, tako da ja mislim da ću ono parkirati iz prve. Bila bi fora stvarno da parkiram iz prve. 200, koliko ovdje imamo? 230 km. Ok, donekle. E, samo da vidimo 3 sati 40 minuta. Samo znam da obiđemo. Dobro, obišli smo ga. Da li treba da se odmara duo ili treba se odmaraš 2 sata? Ovo postoje stvarno rizično. Evo je čak ovdje benzinska stanica. Vrate, znači stvarno će biti jako zeznuto. Možda ću non stop da vozim ovakvom brzinom. Ovdje samo da gledamo na mapi. Dobro je. Zakačila je malo prikolica, nema oštećenja, što je super. I ovdje ćemo imati neko preusmjerenje, najvjerovatnije drugi deo autoputa. Evo sad ovdje imamo, okej, polako, mora da se vozi. Polako. Ne. Nemoj to, molim te, da. Popio je broj obrta na 2000, jednostavno više ne bih mogao, mislim, mogao bih da ide na 2500 obrta, ali dubaci mod. Tako da mod mi ništa neće značiti, morat ću polako jednostavno da vozim. Ima još 190 km, tako da morat ćemo da ubacimo definitivno u nižu brzinu da bi to jednostavno prešlo. Tako da ovdje sada imamo 190 km do cilja. Ono nije loše, vidite golub. Joj, golub sletio na jelku, još jedan golub. Šta je breo? Daj, kako sam sad izgubio dosta na brzini, ne mogu da verujem. Kako sam sad dosta izgubio na brzini, ne. 180 km do cilja. Ne mogu da verujem, brate, kako sam dosta izgubio sad na brzini. Sad imamo 180 km do cilja, uglavnom nije loše. Dobro je na neki način, ali glupo je zato što smo imali ono preusmjerenje drugi deo autoputa. Jednostavno tu smo izgubili ono na brzini. Ali dobro, šta se radi, sada ćemo mi to da nadoknadimo. Posle ćemo, znači da imamo ispod 100 km do cilja, onda ćemo stvarno brzo da stignemo. Šesta brzina, okej. Idemo dalje, da vidimo koliko imamo. 120 km na čas, uglavnom nije loše, super je. 160 km do cilja, dobro je, nije loše. Kada budemo prešli 140 km na čas, onda ću najvjerovatnije da uzmem i da zaključam na tempomat. Tako da eto, mislim da zaključam kao da ono imam da stavim ključ na tempomat, nego sam uključen tempomat. O baš, kada je neko slušao onda pomisli svašta. Ovdje smo prešli ovog lika, nismo prešli nego smo ga preletali. Dobro, stavit ću 141 km na čas, nema potrebe brže. Sada ovdje da vidimo samo 140 km. Okej, da vidimo samo ovdje. Dobro, 140 km otprilike imamo do cilja, nije loše. Ja mislim da bi trebalo sada da se vidi cilj. Još uvijek se ne vidi cilj, sada vozimo ovim manjim putićima. Ovdje će ograničenje dao 80, mislim nije manjim putićima. Mislim nije manjim putićima, idemo i dalje autoputem. Tako da eto, samo da vidimo ovdje kako ćemo se provučemo, provukli smo se ono, okej. Ovdje se definitivno lik uspava i ovdje se jako zezno. Za 2 sata je procijenio vrijeme za koje stižemo do cilja, a mi ćemo morati da vozimo malo brže da bismo jednostavno stigli, tako da ne znam kako ćemo mi zapravo uspjeti. Ovdje ja mislim da se vidi nekako cilj, 110 km do cilja, ja se nadam da ćemo uspjeti da stignemo. Vidite ovdje koliko piše, znači piše 111 km sada, tako da ja mislim da ćemo stići. Ako ne budemo stigli sada ono šta da radim. Sat i 40 minuta procjenjeno vrijeme za koje se stiže. Ovdje imamo 100 km ravno. Piše mi ovdje sada da sam umoran, okej, a šta da radim, ljudi. Moram iskreno da požurim na cilj, znači za 47 minuta, znači morat ću žurim kao lud. I ne znam, morat ću poštovati semafore, ne mogu da ne poštujem semafore majkom u njegovu. To bi jako bilo glupo da ne poštujem semafore. Tako da eto, mislim ono, na neki način ne bi bilo fair. Da. Ja mislim da nisam promašio, odi da sam promašio, ne bih mogao da se vratim nikako. Da, li, da, ovim putem bih mogao da se vratim dosta okej, na neki način opet nije loše. Imamo gore neki nadvožnjak, dobro, to nas ne zanima. Imamo ovdje prihod od 19.880 evra, što je stvarno super. Inače, u sljedećoj epizodi možda ću odgovarati na vaša pitanja, pošto ću tada da kupujem kamione za radnike, teko netom. Tako da imam još 60 km do cilja, ovdje uglavnom stvarno super prošla ova vožnja. Mislim da do sada nismo, da, 2% oštećena prikolica, to je ono malo što smo zakačili, ali dobro, nema veze. Idemo za Prag, okej, idemo za Prag, nije loše. Imamo ovdje preusmjerenje drugi deo autoputa, što znači da ćemo morati svakako da se prebacimo ovdje. Ja znam da je ovo mnogo velika brzina, ali ljudi, jednostavno ja moram malo da se izvozim, da tako kažem. Tako da eto, sada ovdje, kao što možete vidjeti, znači 40 km do cilja. Tako da eto, tako da ovdje će biti preusmjerenje drugi deo autoputa i ovdje ćemo najvjerovatnije morati da kočimo. Tako da je to 30 km otprilike do cilja imamo upravo sada. Ono, čekao sam nekoliko sekundi, ali dobro, imamo 307 milijuna 106 hiljada 784 evra, što je stvarno mnogo. Čekaj, koliko mi imamo?
Oh my god, dnevni prihod preko 1.700.000 evra. Ja sećam kada sam imao u igrici ukupno na računu 1.700.000 evra, koliko sam, brate, bio srećan. A sad ono, dnevni prihod i ono, meni onako dobar dan, da neko kaže. Tako da eto, 20 km do cilja uglavnom nije loše. Brzo se piči, sada izbaci iz brzine i polako kočimo. Mora se koči, mora se koči, mora se koči. Okej, okay. Mislio sam iskreno da ću da udarim lika, ali dobro sam prošao i sada. Možda će ti pretpostaviti šta ću ja da uradim. Pošto ono, neki put kad me nervira neki lik, ja moram ovako da radim. Ovo je bilo za dlaku. Znam da je bilo glupo što sam ga udario, ali jednostavno, hoću malo da se izvozam s ovim kamionom, tako da nadam se da ćete me razumeti. Ako mi ne razumete, ono jebiga šta se radi. Da vidim ovde, da, prešli smo u glika. Prešao sam te, druže, prešao sam te, druže. I počeo pada snijeg. Počeo da pada snijeg, počeo da pada snijeg. Inače, možda ću snimati Euro Truck Simulator 2 multiplayer sa winter modom, tako da, eto. Tako da, sa neke strane, ja mislim da će to biti super, pošto ono, vidjet ću snijeg u igrici, jeee. Da vidimo za koliko će, za 4 minuta odmora, ovdje za 9 minuta stižemo do cilja. Ili manj, prekoračenje brzine, ovo si ozbiljan, ono da sam prekoračio bez levora. Frankfurt, levo, dobro. Desno, Frankfurt, dobro je. Dobro je, nisam se sada zjeznu. Pada snijeg, pada snijeg, pada snijeg, vidi pahuljica, a, leti pahuljica. Daj, da otvori prozor, da uhvati pahuljicu. Okej, dobro, dole, dosta više sa tom pahuljicom. Polako, dobro. Sada smo se izvukli, sada imamo kružni tok. Da li će Dule savladati kružni tok? Hoće. Hejteri su nemilosrni po pitanju ovoga, da, laganica, kružni tok savladan. Imamo sad ovdje još 2 km. Ovdje ćemo da ga pustimo u ler da ide. I ovdje vjerovatno imamo kružni tok ili neko skretanje. Ok. Desno, morat ćemo... Kako ću ja uspjeti? Da, uspeo sam. Inače, ovo u stvarnosti bi bila jako velika kazna da ovako nešto uradite. Okej, evo je ovdje firma. Jedva čekam da se parkiram. Isteklo mi vreme za spavanje. Morat ću da se odmorim svakako. Da, znam da sam umoran, ne možeš da me obaveštavaš. Trensinet, požuri. Požuri, čoveče, moram da stavim prikolice, spavam i idem dalje na druge ture. Nemoj se zajebavati sa mnom, znaš čoveče. Nemoj se igrati s mojim živcima. Idemo sada ovdje da vidimo, taj firma, vjerovatno ovdje, čekaj, samo da ne promašimo tu firmu. Bilo bi jako glupo da to uradim. Okej, ja se nadam da se sada fuckam i dalje snima. Ovo su uradili kao u ovoj igrici American Truck, ali dobro, šta se radim. Idemo ovdje i da parkiramo sada noću. Biće jako zeznuto parkirati, tako da ću morati da malo iskrenem glavu van kabine, tako da eto, tako da bi mi jednostavno bilo lakše. Okej, da vidimo ovako. Vidite, znači, totalni je mrak i ništa ne vidim i ne znam kako ću da parkiram ovu prikolicu. Ja mislim da će se parkirao. Ipak neće, znači, morat će malo da se zanosi prikolčice. Mada meni je lakše ovako da parkiram, ne znam kako je ljudima izvan kabine, ono, lakše da parkiraju, ja nikako tako ne bih mogao da parkiram. Okej, ovako mi nekako lakše, šta znam, navikao sam. Dobro, jeste sada noć, pa je jako teško. Nisam zakačio bre. Sada kako parkiram? Parkiram zato što prvi put, posle nekoliko mjeseci vozim. Tako da jako će biti zeznuto. Ja ne znam šta mi. Ne, nisam navikao na ovaj kamion, znate koliko nisam vozio ovaj kamion, a nije isto trkati se i parkirati, tako da jako mi je zeznuto na neki način, tako da nadam se da ću uspjeti da parkiram, znam da mnogo ne trebam da zanosim volan, okej, samo da vidimo, vidite, noć je, jako je teško parkirati noću pogotovo, tako da eto, još na miš malo je zeznuto, još to nisam dosta igrao. Tako da eto, joj, kako je ovo loše. Ne može ovo da prođe nikako. Ne može ovo, sine, ovo je loše, brate. Ne može to tako. Mora to da se parkira kako valja. Opet neću parkirati kako mogu najbolje, ali makar ću popraviti što sam ono malo prezeznuo. Tako da eto, možda i neće biti ono loše, sad ćemo da vidimo. Možda i hoće biti loše. A kako, vidite, ovdje mi ide okej, a tamo ne. Okej.
A koliko više treba da idemo unazad? Dobro, da vidimo kako sam parkirao. Joj, koliko je loše, ne. Ne mogu. Ne, ovo sebi ne mogu da dozvolim. Znači, makar i duže trajao klip, ovo sebi ne mogu da dozvolim. Znači, ovakva neprofesionalnost ne može. Znači, ne može. To ne može. Ne dolazi u obzir. Bez obzira što je noć, znači ne može to tako da se parkira. Jer u stvarnosti ja tako da parkiram kako bi ovi mučenici stovarili. Ne može, znači to mora se parkira kako valja. Nema tu zezanja. Da vidimo samo... Mnogo motam volan, znam da to ne treba, ali ono navika šta se radi. Navika. Eto ti sad navika. Mnogo se nerviram. A ne mogu da parkiram jednostavno zato što je noć, ono na kraju se bukvalno ništa ne vidi. Možete vi sami da vidite. Znači jeste da dosta dugo nisam vozio svojim kamionom, ali ne možeš, brate, ne možeš protiv ovakvih uslova ništa. Znači jednostavno nemoguće parkirati, mislio sam ono da je to problem što odavno nisam, a da ne mogu ono svaki dan bukvalno igram ovu igricu i kada snimam i kada ne snimam, tako da eto, tako da nemoguće je, joj, kako da ubude, ne, ipak ću morati ovako, ne, tako ovako, morat ću ovako što da radim, mislio sam da ću moći onako, ali jednostavno ne mogu, protiv mraka, ne mogu čoveče, ne mogu, zato što je jako zeznuto, hoće još gore da bude, ne, a daj, koliko je ovo loše za mene. Dobro, ali svakako oni bi tamo mogli da utovare. Okej, na neki način je okej, znači, okej je to. Okej, znači mogu da utovare, okej, ajde, završava. To je to. Ne mogu da ostanem ja do sutra u ovo vreme. Dobro, može da prođe zadovoljavajuće, dobro je. Dobro je, 64. level smo, tako da to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali i vidimo se.